Jer sektor bezbednosti nije sektor potrošnje, to je investicija u budućnost, investicija u razvoj. I uvek sam govorio da koordinacija među svih bezbednostnih sektora jeste nužna pretpostavka sigurnosti naše zemlje i naših građana, ali istovremeno takva koordinacija obezbeđuje mnogo viši nivo investicija, otvaranja novih radnih mesta, sigurnog plasmana kapitala, a to je pretpostavka razvoja svake zemlje, pogotovo u okolnostima u kojima se danas i čitav svet nalazi. Nije velika tajna činjenica da danas svet jeste poklekao pred ekonomskim i finansijskim problemima. I u tom kontekstu svaki naš građanin treba da zna da bezbednosni faktor, da naša vojska, da naša policija, da naše bezbednosne službe, za Biro za koordinaciju bezbednostnih službi i Saveza nacionalnu bezbednost svojim radom u stvari doprinose ne samo sigurnosti građana, već ukupnom ekonomskom i tehnološkom razvoju naše zemlje, a na kraju i podizanju ukupnog kredibiliteta srpskog naroda i srpske države. Gospodine generale, mi se suočavamo sa bezbednostnim izazovima kao i mnoge druge zemlje, tako će biti i u budućnosti. Ne možemo očekivati da ćemo jednom za svagda bezbednostne izazove razrešiti. Suočavamo se sa pretnjama ne samo organizovanog kriminala i korupcije koji ugrožavaju temelje ovoga društva kao i svakoga drugoga, već se suočavamo i sa izazovima i pretnjama terorizma. Neophodno je da u tehnološkom smislu, da u kadrovskom smislu, u domenu obučenosti, naše bezbednostne službe budu spremne da odgovore na takve izazove i u vremenu koje je ispred nas. Srbija ima jedan veoma kompleksan geostrategijski položaj, u ekonomskom smislu on može biti povoljan, u političkom i bezbednostnom smislu on je veoma težak. Mi, naravno, niti želimo, niti hoćemo da menjamo prostor na kojem živimo, niti je to i teoretski moguće, ali to podrazumeva i našu obavezu da u bezbednostnom smislu budemo spremni da odgovorimo na izazove sa kojima se suočavamo u domenu bezbednosti. Srbija više nije uvoznik bezbednosti, Srbija je izvoznik bezbednosti. Srbija bezbednostno deluje, operativno deluje globalno, sarađuje sa mnogim drugim bezbednostnim činiocima u svetu i naš doprinos stabilnosti drugih zemalja, zemalja Evropske unije, doprinos globalnoj bezbednosti danas je izuzetno veliki, imajući u vidu ukupne performanse našeg društva, brutodruštveni proizvod, veličinu naše zemlje i broj stanovnika. I zbog toga želim vama da čestitam, gospodine Kovač, generale Kovač, želim da čestitam svim pripadnicima Vojno-bezbednostne agencije, svim pripadnicima Vojske Srbije i bezbednostnog sektora. Dozvolite mi ovaj dan, jer samo zajedno možete odbraniti našu zemlju i doprineti sigurnosti naših građana. Čestitam još jednom.